a u Nišu se tokom predstojećeg vikenda održava City Fest. Reč je o festivalu dokumentarnog filma i muzike koji se organizuje po drugi put. U Nišu je naša koleginica Jelena Piljević. Jelena, šta Nišlije mogu da očekuju tokom tri dana festivala? Tokom predstojećeg vikenda, dakle, predstoji sadržajan vikend za građane Niša, za Nišlije. Biće prikazano 7 dokumentarnih filmova, biće održana 2 koncerta, jedna pozorišna predstava. Sve se to dešava u Domu vojske, ispred koga se mi sada nalazimo, a sa nama je jutros i organizator City Festa koji će nam iznati nešto više detalje o tome, dakle, šta građane Niša konkretno, šta biste recimo evo vi kao organizator najpre preporučili građanima Niša da nikako ne propuste? Pa sva tri dana biće fenomenalnog programa. Ono što je bitno, svečano otvaranje je u petak, 22. u 20 časova. Festival otvara Lidija Vukićević, naša poznata glumica. Nakon toga ide koncert Zorane Pavić i Balkan Soul Benda. U subotu imamo takođe fenomenalno zanimljiv program, to je predstava Dobrodošli u kabare Radeta Marjanovića i Mine Lazarević. I u nedelju, meni posebno interesantno i stvarno lepo, to je 50 godina Lutajućih srca. Znači, 50 godina niška grupa Lutajuća srca, poznata po pesmi Jefimija, Još malo, Prod za sreću. Slavi... To je muzički deo, da kažem, dakle, a ovaj drugi, dakle, filmski? Filmski deo, svaki dan po dva filma, od 17 do 19 časova. Program Ostali počinje od 20 časova. Filmski deo, ono što meni posebno interesantno, je film Kude je taj Niš, o poznatom niškom harmonikašu Čokali, koji je, da kažem, izmislio pesmu u fudbalskom klubu Radnički, kada je nekad Radnički harao Evropom i kada je bila priča gde je taj Niš, gde to igraju evropski klubovi kada dođu u našem gradu. Takođe je film o Žarku Lauševiću, Lauš, reditelja Branki Bešević-Gajić, ima svoju bioskopsku premijeru u Nišu. A ono što je takođe interesantno jeste film Obećanje Željka Mirkovića, čoveka koji je fenomenalan reditelj, i film Slađena Stojanovića, Trifun Bombaš, Slađen Stojanović iz Vranja. Tako da, eto, prilike da ljudi uživaju u jednom fenomenalnom programu. Mislim da smo sasvim dovoljno rekli, hvala vam najlepše na razgovoru, sasvim dovoljno smo rekli, dakle, samo za najavu predstojećeg vikenda. Ono što bih samo još da dodam, da će predstave, koncerti i filmovi moći da se posete i da se njima prisustvuje i u njima uživa besplatno za sve građane Niša i sve ostale posetioce. Toliko za ovo uključenje iz Niša. Hvala, pozdrav za Niš.